Prema poslednjim podacima, Srbija je na 6. mesto u svetu i drugom u Evropi posle Velike Britanije. Do sada je primenjeno 1.436.498 doza vakcina protiv koronavirusa, 511.999 ljudi dobilo je drugu dozu. Kakva je situacija na glavnom beogradskom punktu za vakcinaciju, pitamo prvog čoveka, doktora Zorana Bekića. Dobar dan, hvala vam što ste došli u Telemaster. Dakle, kakva je situacija trenutno na sajmu? Dobar dan, stanje je redovno. Sve ide bez problema, bez gužvi čekanja. Do juče u Beogradu je vakcinisano više od 280.000 naših građana, 150.000 je revakcinisano na sajmu, polovina skoro. Dakle, 128.000 je vakcinisano, a revakcinisano više od 52.000. Pošto su ovo zaista impozantni brojevi, nastavljamo u istom ritmu. Danas se revakciniše 4500 naših sugrađana. Idućih dana u planu je vakcinacija po 5000. Dakle, iza nas je 6 nedelja, da kažemo, uspeha, organizacionog uspeha, da smo uspeli da pokažemo da su građani naši privilegovani, da su u mogućnosti da prime vakcine za koje su se prethodno uzeli i prijavili preko e-uprave i dobili poziv. Koje vakcine građani mogu da izaberu između kojih vakcina kada dođu na vakcinaciju na sajmu? Rukovodstvo naše države je pokazalo izuzetnu sposobnost tako da ne samo na sajmu, nego i u Republici Srbiji su mogućnosti dobio jedno od 4 vakcine. Kineski Sinopharm, američki Pfizer, ruski Sputnik, a u poslednje vreme i AstraZeneca. Koje su prioritetne grupe na sajmu? Pa znate šta, građani se uzimaju da pozivaju prema starosnoj dobi. Dakle, ipak su najstariji građani su u prioritetu, oni su i najugroženiji, zar ne? Ali tu su naravno i prioritetne grupe, tu su zdravstvo, policija, vojska, prosveta, novinari, pa čak i radnici u javnim preduzećima. U hali 3 na Beogradskom sajmu juče je počela vakcinacija 1000 vozača gradskog saobraćajnog preduzeća ruskom vakcinom Sputnik V. Dokle se stiglo? A to smo na početku. Počeli smo sa vozačima GSP, ali smo počeli prethodnih dana i sa taksistima, plan su i kasirke. Dakle, svi oni koji su u neposrednom kontaktu sa koronom, potrebno je da se vakcinišu što pre. Odnedavno je prisutna i oksfordska vakcina AstraZeneca. Da li je ona potpuno bezbedna? Znate šta, Astra jednostavno prihvaćena je u Evropskoj uniji. Ima odobrenje i agencije za lekove u Republici Srbiji. Astra je jedna odlična vakcina koja je bezbedna apsolutno. I kao što su bezbedne i sve ostale, mislim, ovde je poruka veoma jasna. Bilo koju od vakcina koju odaberemo, trebamo je primiti. Sigurno je daleko bolje dobiti 2 doze vakcine nego se ne vakcinisati. To je u stvari najveća greška. Od prošle noći stigao još jedan kontingent ruskih vakcina Sputnik V, 100.000 doza. Kako protiče revakcinacija? Apsolutno sve ide bez problema. Mislim, na sajmu smo do sada ordinirali 110.000 Sinopharma, 12.000 Sputnika i 6.000 Pfizera. Da li, dakle, to znači imate dovoljno vakcine svih proizvođača? Za revakcinaciju apsolutno da, zato što u trenutku kada smo počeli sa vakcinacijom, isti taj broj je ostavljen za revakcinaciju, tako da ih imamo apsolutno u dovoljnoj količini. Dakle, da li može i da li se dešava da se neko revakciniše vakcinom drugog proizvođača? Pa suštinski ne, ali ako bi se tako nešto, na primjer, desilo, nije to ništa sporno. Jednostavno, samo trebamo da proverimo da li imamo antitela u krvi posle nekoliko, naprijed posle 15 dana ili 20 dana ili 25 dana. Jednostavno, tada ako vidimo da nedostaje antitela, treba ponoviti revakcinaciju sa vakcinom koja je poslednja data. Francuska je saopštila da će vakcina američkog proizvođača lekova Johnson & Johnson verovatno biti odobrena za upotrebu u Evropskoj uniji početkom marta. Da li možda možemo da očekujemo da će i ona stići u Srbiju? Znate šta, sve vakcine koje se odobre u Evropskoj uniji i koje dobiju sertifikat Agencije za lekove
Pa mislim, iako ih odaberu, građani Srbije, rukovodstva naše države će sigurno potruditi da isto imamo, kako kažemo, na švedskom stolu, već smo počeli tako da pričamo u narodu. Ali moram još jednom da podvučem da je uspeh predsjednika države i vlade Republike Srbije i do sada već fascinantan. Jednostavno, mislim na ovom polju, mislim ako smo u prilici da se među prvima izborimo od korone, da ponovo možemo da... da smo kao pre, da nam krenu investicije, zar to nije jedna od najvećih diplomatskih pobjeda koju Srbija ima u posljednje vreme? Za nama je vikend sa pooštrenim merama, ugostiteljski objekti i tržni centri radili su do 14 časova. Da li imate utisak da smo se negde opustili? Možda da upravo zato, izvinjam se, zato što je krenula vakcinacija, pa su građani opušteniji. Država je učinila sve što je do nje. Dakle, imamo i vakcine, adaptirali smo i zdravstveni sistem i posvetili smo se tome. Ali mislim da smo se opustili, pogledajte na primjer i zimovanja i žurke, jednostavno smo se opustili. Čak mislimo ako smo, na primjer, kad dobijemo prvu dozu od vakcine, mislimo da smo se već sa zaštitom nismo. Treba da prođe jedno 3 do 4 nedelje nakon druge doze vakcine da bismo bili sigurni. I zbog toga apelujem na građane da sprovode sve preporuke kriznog štaba, dakle maska, distanca, mi smo sada na distanci oko toga, bez, na primjer, da smo u velikim grupama. Dakle, jednostavno, mislim da trebamo biti strpljivi, da trebamo biti odgovorni i korona ima svoj kraj i pobedit ćemo na ovaj ili onaj način, ali jednostavno, vakcinacija je pravi put, na dobrom smo putu i samo bih hteo da poručim da ostanemo zdravi i da budemo odgovorni prema sebi i prema svojim bližnjima. Evo sada kada ste pomenuli, važno je da građani znaju da ne mogu da se opuste posle prve doze vakcine, dakle da negde smo i čitali da je tad i najrizičnije, dakle da moraju da dobiju drugu dozu, a umeđu vremenu da se pridržavaju mera. Tako je. I evo za kraj razgovora, koliko je vremena potrebno da steknemo kompletan imunitet? To je ono što sam vam rekao. Dakle, to je jednostavno 3 do 4 nedelje, neko kaže i 6 do 8 posle druge doze. Dakle, jednostavno posle prve doze, jednostavno da imamo stav kao da je nismo dobili. To je onda jedina stvar koja je ispravna i kako ćemo onda biti bezbedni. I jednostavno da ne dozvolimo da se korona ponovo otrgne kontroli, to se desilo već par puta. Mislim da smo sada već pri kraju, da imamo i put i način kako da se izborimo. Dakle, samo da budemo odgovorni i strpljivi do kraja. Evo, mislim da je to sjajna poruka za kraj našeg razgovora. Hvala vam puno na današnjem gostovanju. Bio je to dr. Zoran Bekić, direktor punkta za vakcinaciju Beogradski sajam.